Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. Rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da bude sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže. Snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas. Naročito. Ja bih želala neko da me usvoji. Da bih želala. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. To je najvažnije razumeti da mi nismo osjećali da smo mi osuđeni na smrt. Nama to nije bilo jasno. Sa svom vikom i svim batinjanjem i sve što je bilo. Bila je naša opšta ideja tako da Nemačka, pošto je u tom velikom ratu, ono treba radne snage i radne ruke. I mi smo čak onda imali tu čuvenu lozinku kao za samo utehu, pa oni nas neće ubiti zato što mi smo njima potrebni. Vidla sam velike kamene ploče, prozre gore visoko razbijene, hrane nema. Hladno, psihoza, grozna. Nisam dalje mislao o ničemu drugom. Nadala sam se da će stvarno se ići negdje. U Drugom svetskom ratu snage zla i fašizma izazvali su požar planetarnih razmera, eksploziju nasilja neviđenu u istoriji civilizacije i najveću tragediju 20. veka. U ratnom paklu koji je besneo 2194 dana, više od 60 miliona ljudi izgubilo je život. Među njima i 1.700.000 Jevreja, Srba i Roma u tadašnjoj Jugoslaviji. 1941. to je bilo. Ustaše su upale u kuću i pušku. Spremaj se, izlazi šta uhvatiš. Deda, baka i mama i tata i nas petero dece. U Slavonsku Požegu u logor. Tamo smo bili ograđeni žicom. Niti da jedeš kako treba, niti da piješ ni ništa. A stalno su dolazili, zastrašivali. Kad oni nas po nekoliko puta izvode i mitraljeze, kao da i sad gledam, pobiće nas. Mi smo još imali sreće u nesreći. Među prvima da nismo otišli za Jasenovac. Ujna mi u Jasenovcu, ubijena, otišla je tamo, nije se ni vratila. A ujaka su toliko mučili kada su mu sekli kajša za leđa. Tetka rođena sa djevojčicama i dva devera. Sve te porodice i još njih sela, niko se nije vratio. Uletim ja da vidim svoga oca. Vidim da ne daje znake. Nije još izdahnuo, ali viče Maro! Nakon. Daj mi malo varenke. Jel znaš šta varenke? Mleko. I viče mi, a tata, kako si? Ne odgovara ništa. I to mu je bila posljednja reč. Izdahnuo je. I vidio sam kad su ga izbacili napolje, na gomilu tamo gde su slagali te mrtvace. Hrana je bila jako loša. Kad im se čefne, onda nas kazne ceo dan da nam ne daju ništa. A onda nekad nam daju malo hleba. Parčence jedno, ne znam da li ima, nema ni 5 grama. I na to kašiku pekmeza i neku vruću vodu dobiješ mjesto čaja i to nam je bilo sve. To 100 grama proje u podne po upodne. I kuvani dva lista kelja ukazano 100 kila. I to je to. Kad sam mogao da sečem travu unutra da bude gušće, da bi nešto malo
pojao više dan. Znači, da trava, to je, treba naći da ima u džaku trave da se ubere. Da. Nekad je dolazio kamion krompir, recimo, kad je došao zamrznuti krompir, a još mila majka, ali kad je on prokisao i otkravio se, i u sredini je se stvorio nekakav alkohol. I to smo svi se porazbojevali. Jedna kriška hljeba se dobijala, a ako je bilo kukuruzni hljeb, onda je bilo onako kao jedna šibica, uglavnom. Glad. Glad. Naša beda je ogromna. Sve fraze o jačini duha padaju pred suzama od gladi i zime. Robija je zlato prema ovome. Mi ne znamo ni zašto, ni na što, ni na koliko smo osuđeni. Blizu smo sveta, tako udaljeni od svih. Ni sa kim nemamo veze. Život svakog pojedinca teče isto tako dalje, kao da se pola kilometra dalje ne odigrava klanica 6000 nevinih. Čim su došli Nemci, znači u aprilu 1941. godine, odma su doneli niz mera protiv, prvenstveno protiv Jevreja. Jevreji su terani na prinudni rad i već je na početku, znači odma posle nekoliko dana od ulaska Nemaca, bukvalno je njihov život jako ograničen. Ljudi koji su svakog dana bili kod nas u kući, skoro svi, odjedan put nas nisu poznavali. Išli su na drugu stranu ulice da im ne bi bilo neugodno da nas sretnu. A neke koje nikad nismo poznavali su se divno ponašali. Ako vidim da se istera moj komšija, pošto je Jevrej, i ako ja dobijem onda mogućnost da taj stan za jako mali novac kupujem i da moje čerke ili moj sin preuzme taj stan i tamo osnuje porodicu, što bi imala nešto protiv da se Jevreje isteraju iz stanova? Ja imam lični korist od toga i to je bukvalno tako funkcionisalo. I zbog toga se oni na kraju, po mom uverenju, iz materijalnih razloga solidarišu sa zločincima, ne sa žrtvama. Tu nema puno iracionalnog u tome. Ja mislim da nema, nažalost. Već posle nešto manje od mesec dana donete su i prve mere protiv Roma. Romima je zabranjeno, na primjer, i da se bave svojim poslovima, isto kao Jevrejima nisu mogli da koriste javni prevoz i tako dalje. Posle 8 dana, odnosno 30. maja, doneta je ta naredba koja se odnosi na Jevreje i Cigane. Cigani se izjednačavaju sa Jevrejima. Dakle, sve ono što je važilo, svi zakoni koji su važili, naredbe koje su važile za Jevreje, sada od ovog trenutka važi i za Rome. Ciganom se smatra ono lice koje vodi poreklo od najmanje 3 ciganska pretka. Sa ciganima se izjednačavaju i ciganski meleci koji vode poreklo od jednoga ili dva ciganska pretka i koji su oženjeni cigankom ili stupaju u brak sa cigankom. Za obeležavanje ciganje nose se trake koje moraju isto tako biti žuto i nositi natpis cigani. Cigani se na osnovu prijave obeležavaju u ciganske liste. Dakle, od ovog trenutka u celoj zemlji vrši se registracija Roma. Ne smeju više, na primer, da učestvuju bukvalno u javnom životu. Obeleženi su. Tretiranje Roma kao jedne, da kažem, društvene klase koja nema nikakva prava u tadašnjim društvama, to počinje već veoma, veoma rano. Znači, to isključivanje jedne manjine, jednog naroda koji dolazi je veoma, veoma stara pojava. A dolaskom nacista na vlast u Nemačkoj, to isključivanje počinje da bude još sistematičnije. Mogu konkretno da pominjem grad Berlin, gde se prilikom održavanja olimpijade počelo čišćenje grada od cigana. 36. godine se to dešava. Tek kasnije dolazi do zakona koji ujednjačava i Rome i Jevreje kao narod koji nije vredan. Krajem oktobra, naime,
uhapšeni su svi muški Romi koji su bili na tim spiskovima cigana, kako su ih oni nazivali. Uhapšeni su, otvoreni su u logor u Topovske šupe i posle 3 dana odvedeni na streljanje. To što ne znam tačno definiciju Jevrejina, tako ne znam ni kako su oni definisali cigane, ali doterali su ih uglavnom sve. Njih su odmah tukli i vikali na njih. Bilo je očigledno da oni njih smatraju nekom još mnogo nižom klasom, nešto kao životinjima sa kojima se može sve raditi. Oni su bili kod nas, mislim, dan ili dva. I pošto ih je bilo puno sa tim njihovim violinama, instrumentima, oni su sastavili neki veliki orkestar koliko su mogli. Nisu ni vežbali puno i odsvirali su nekoliko komada, između ostalog Rosinijeve uvertiru za Seviljskog Berberina. Oni su to odsvirali tako prilično lepo. Malo kasnije, ja mislim istog dana, Nemci su sve njihove instrumente slomili na komade, zgazili, napravili jednu veliku vatru, spalili i tu su ih već čekali kamioni i onda su ih... Ja se ne sećam batina, ja se ne sećam ni smrtne opasnosti, jer tog Berberina kad čujem je... Ja uvek zatvorim uči. U oči ja vidim te ljude koje su posle vodili. December 1941. godine nemački vojnici su ponovo opkolili te lokacije u samom Beogradu, a srpska žandarmerija je ponovo išla od kuće do kuće, ali sada da bi uhapsila žene i decu. Kao što je bio slučaj s muškarcima, skupili su ih u žandarmerijskoj stanici i odatle prebacili kamionima na Sajmište. Logor koji je osnivan u decembru 1941. godine za jevrejske žene i decu. Naprimer, ova žena, kaže, Katarina, kaže da polovinom decembra 1941. godine oterana sam kao ciganka u logor na Sajmište sa dvoje dece. Oterani smo od strane srpskih žandarma i nemačke policije. U logoru smo proveli 2 meseca i tamo mi umrlo mlađe dete, Stojanka, usled teških uslova života, gladi i zime. Najstrašnije je bilo noću kada su mala deca mučena od gladi i zime plakala i molila majke da im daju hrane ili da ih malo bolje pokriju. To je trajalo cijele noći i mnogi od nas nisu mogli trenuti od žalosti i bola zbog te nevine dece. Još je mnogo gore bilo majkama koje nisu bile u stanju da im pomognu. Ta sudmina koju su doživjeli Romi iz samog Beograda zadesila i drugim Romima iz cele Srbije. Septembra 1941. godine u Nišu je otvoren prvi nacistički koncentracioni logor u Jugoslaviji. Kroz logor je prošlo oko 30.000 logoraša. Između 5 i 12.000 logoraša je streljano na bubnju. Konačan broj se ne zna. Logor je likvidiran 14. septembra, već sutradan nikoga nije bilo. 14. septembra 1944. godine, već sutradan u logoru više nikoga nije bilo, a Nemci su kompletnu dokumentaciju uništili. Prve kad su došli, mi smo počeli da begamo po selom, razumiješ? Pa zato što oni ubijaju, razumiješ? Ubijaju silu i žene, drugo, trećo, u to vreme. Ako gledate po ulicu malo da se tišlo levo, on ti šutira s noge. Moraš sve desno da ideš, ne smiješ levo da ideš, nego desno. I s jedne i druge strane. A mi, Roma, smo imali trake. Imali smo žuste trake. Jevreji su, oni su više mučeni nego mi. Sve što su imali stvari, to su sve Nemci poskupili i zatvorili. A mi moramo da tovarimo te stvari u kola i da ih prebacamo tamo u jedan magazin, ima
sednu, uzimaju Nemci. Od Reme imali zlato, veli, mnogo uzeli. Zlato uzimaju, sve uzimaju. E pa zato smo mi pobegli u selo. Počeše, ako jedan partizan ubije jednog Nemca, oni 100 Srbina ubiju. Jednog dana, noću, dođeše polska straža, skupiš nas 5-6 i odveli, zašto ti nisi otišao u Borski rog, ti si dobio poziv. Ja kažem, nisam dobio nikakvi poziv. Sutra dan me prebacili kod Nemci. Nemački zatvor je bio ovdje radi ovaj betonski most. Od tuda su vozili za Bubanj i gore za 12. februar u logor. I tu smo bili 17-18 dana. I dođe ujutru rano kamion i jedno 40 duše stvarilaš. I kažem, oni će da se vodu Bubanj, rekao da nas streljaju. Nimo, rekao, ti se ćemo ovice i radi, rekao, da begamo, rekao. Pa ko staješ i neka staje. Kaže, ako veliko brdo, i to je na Bubanj. Ako manje brdo, onda da smo tu gore u 12. februar u logor. I stvarno manje brdo. Međutim, nisu nas odveli u logor, nego pravo na Crveni krst, na železničku stanicu. I oni treći vateri unutra. E, rekao, sad ću nas vodu, rekao, Borski rud da radi. Međutim, Borski rud, pravo za Nemačku. U rudnik Hermann Göring Werke. To je tamo gdje je Braunschweig. Čelik, se vadi čelik. To pada po 10, po 20 duše, svakodnevno umiraju. Jer kad pade ona grudba, ona je teška 50, 150 kila na mesto. Prema siš u Berlin. Ja rekao, tamo će nam daži u posao. Kad u Berlin prema siliše, to je istražni zatvor. Ona, sve Švajcarske gvožđe okolo ovako, razumiješ, gvožđe, da ne možeš da begaš. Šta će da vidiš, ima oko 300-400 zatvornika. Poljaci iz svake nacije. Odmah ima jedan sto gvožđen. I stavljam te golog na sto. Četvorica te drži za roga i za noge, a dvojica spiju sa korbači. Dok ne pocrni tvoje meso ko špored, ne pustujte. I počeli da saslašaju, saslušanje vodila dole. Bio jedan Rus. Dok je Rus bio kao tolmač, nisu nas bili. A posle bi neki Srbin Bosanac došao kao tolmač. U koju četu se bio partizani, koji kraj se bio partizani? Ja kažem, nisam, ja bre. Udaricu sumak i izgubiš vazduh. Pa bilo je da 40 dana. I dođoše oko 2 sata gestapovci. Pročitaše, ajde u stroj. I pravo je u kamion. Pravo na železničku stanicu. Ti će nas vodu, majku, Bože, rekao. Ceo noć voze išao i oko 5 sati stignemo tamo oko taj logar. Ali one se tismo se. I oni doreli ladnu vodu, prskaš nasilu sa ladnu vodu i osve tismo se.
i otišli smo pre taj logor, ja sam dobro gledao. Piše koncentracioni lager. Švajcarno razume sa gvožđe, ali sve slovi. Ja vidim tamo šareno delo, reko bolnica, maju, reko bolnica. Dođete gde sam, bo. Usta i nos, da se okrećemo, da se zalepimo za zid, a ruke pozadi. Okupali nas, ošišali sam u sredinu, s ove strane kosa. Odredili me u broj 21. Pa ima jedno 3-4 hiljade duše u broj 21. Hajde ću da idem u WC sa štakle. Kada vidi majku, pa ima jedno 500 duše, sve mrtvi u kodnik. Prskaju ih sa ladnu vodu da se ne usmrdu. Uprošli se, odmah sam se vratio nazad. Dođe Poljak, ne produljava za dno, što radite, mrtvi ljudi. No i opođe, ukrete krematorijum. I ode majku. Ma šta je to krematorijum? Dođe on opet. No što je to krematorijum? Uopšte imaš, u peću. A ovi Igor u majku. Nije delo dva, tri dana, nema ni jedan. Posle ti četiri dana još toliko. Kad se zaratilo, u našoj ulici su počeli da bombarduju, da bacaju bombe. Mi smo pobegli kod tetka Julku, tamo kod Stepinice u Beograd, malo u podrum. Međutim, to se zaratilo i mog oca uhvate 41. godine u Smederevo i interniraju ga u Auschwitz, u logor, moj otac. Otišao je kao leguralan vojnik, otošao je sa 25 kilo kao čovjek. Moj otac. I u logor jeo je trave, kore, jeo čuda, jeo. Onda je bio napašen kao regularan vojnik. Onda smo ostali ja i moja majka. Vlad je bio veliki. Vlad je bio veliki, ne manje. Nismo imali od čega da živimo. Išli smo po kante da tražimo hleba, da tražimo nešto da bi mogli da pojedemo. To je bio takav glad, takava beda, tako su naši cigani patili. To je nešto nemoguće, to je neopisano. Nismo smeli da izlazimo napolje, nema šans. 6 sati, unutra svetlo, ne sme da ima. Imali smo lampe, ali malo pustiš lampu, dole da ima svetlo, nema šta da jedemo. Ko je bio za nas, oni su radili u mašinskoj industriji. A to su radili za Nemci. Nema plata, nema ništa. Nema ni hrana. Đave su radili. Ti majstori koji su bili zanatlije, oni su radili kao na prinuđeni rad. Ništa nisu primili, a morali su biti u da radu. 41. i 42. godine oni su streljali gore na buvan sve najbolji ljudi koji su bili domaćini. Ono, to je sve streljano. Streljali su žene, decu. U logoru 12. februara su bili mahom naše žene odavde, starije žene koje su imali 25-30 godine. Oni su išli tamo, radili su. To se zvala baterija. Oni su radili u tim baterijama, prali su tanjiri, suđevi, što su jeli Nemci, oni su to pravili. Ali oni su pravili veliku pakost. Oni čim se napiju noću, idu od kuću i uzimaju najlepše žene da vrše zabudne stvari sa njim. I to je bilo i tako. Ulazili po kućama, vršali su, radili su i Bugari što su hteli sa naši ljudi. Onda smo bili izmatretirani. Neće da ga slušaš, on izvadi pištolje, ubijete na lice nešto. To je bilo sve otvoreno u njihovim rukama. Mi smo imali veliki strah od njih. Oni su bili strah i trepet.
sećam se ko danas, jednu ženu Bugari uzeli, stavili se na kolac živ. Naša žena tu iz komšilu, ciganka, stavili se na kolac, moja pokojna baba je izvadi iz kolac, još neke žene, pa su pržili buzovku, pravili melem i tako je da to zarasla i ona je preživjela. A i naši da su harali ovde, harali. Bugari su klali naše ljude, ovi koji su bili malo stari, oni su to ubijali. Oni su hteli i mene da me ubiju. Baba me je sakrila ispod haljinu i tako da su prošli i ostavili su me. To je bilo nešto što nezapamćeno to bilo da se nikad više to ne povrati. I je preživi čovjek. Samo preživi. Čuli ste inserte iz dokumentarnih filmova Sajmište, autora Bobana Jevtića, Marka Popovića i Srđana Mitrovića. I ovaj život poklonjen mi je, Damira Barčića i Đokice Jovanovića. U emisiji su također govorili Rena Redler, Milovan Pisari i Danica Mirković, koja je mjesec dana provela u logoru u Slavonskoj Požegi. Emisiju pripremila Gordana Miladinović.